Царство комета. Обсерваторија Лоулел Флагстаф у Аризони. 1930. Најдаља планета Плутон је откривена овим телескопом. Астроном Клајд Томбах је заслужен за откриће. Тада је имао 24 године. Томбах је то постигао систематским фотографисањем неба на великим стакленим плочама. Сликао је два пута сваки део неба у размаку од неколико ноћи. Zatim je pomoću ovog treptajućeg svetla uporedio dve slike. Ako su identične i nema odudaranja, toga ne zanima. Zanima se samo za tela unutar sunčevog sistema koja se kreću u pozadini zvezda. Nakon 6 meseci rada treptajućim svetlom, ona tačka koja je iskočila jeste Pluton. Pluton i njegov mesec Karon imaju zajedničku masu manju od 1/5 našeg meseca. To su mali granični svetovi metana i vode zamrznuti u spoljnoj tami. Prosečno, upoređeni sa Zemljom, 40 puta su udaljeniji od Sunca. Daleko iza je oblak Oort, mnoštvo ledenih krhotina koje okružuju Sunčev sistem poput sfere. Nešto bliže je više ledenog otpada u Kuiperovom pojasu. Pluton sa svojom čudnom orbitom mogao bi da bude član tog pojasa, a ne prava planeta. Poput kometa koji nas posećuju sa Kuipera i Oorta, Pluton je mešavina leda. Ovo je kometa Hyakutake 1996. Njeno jezgro je snežna gruda široka 3 km, ali rep se proteže milionima kilometara. Kako se kometa približava Suncu, dobija dva repa. Žuti je fina prašina, plavi je plin. Plinoviti rep se povremeno odvaja u gustom solarnom vetru. Taj vetar i pritisak solarne radijacije oduvaju repove od Sunca. Kako je solarni disk zakrivljen, kometa usporava kružeći oko Sunca. Ovde komete padaju na Sunce. Komete su lutalice Sunčevog sistema. Neke putuju slučajnim eliptičkim orbitama između planeta. Komete kamikaze umiru na Suncu. Ostale ga samo očešu. Jupiter uništava komete. Ova je iz svoje orbite zarobljena oko Sunca privlačenjem ogromne planete. Kometa je krhka mešavina leda i peska. Vučena je sa 50.000 km. Plaća cenu. Jupiter ga razdeli na više od 20 delića, a to je samo početak. Komet po imenu Postolar Levi 9 priredit će najveću predstavu veka. Povukao ga i Jupiter, bombarduje njegovu maglovitu atmosferu. Datum je jul 1994. Delići stvaraju udarne talase veličine Zemlje. Trenutak udara. Dole levo, udar ide u visine do 1000 km. Najpoznatija kometa je Haleeva. Posećuje naše nebo svakih 76 godina.
Kada je ugledao 1301. talijanski slikar Giotto, učinio je Halej svojom betlejemskom zvezdom. Tapiserija iz Bajeua oslikava normandijsku pobedu nad Engleskom 1066. Kometa je gore. Na Halejevoj posljednjoj poseti prvoj u svemirsko doba, mi smo posetili nju. Letelicu, nazvanu Giotto, lansirali su Evropljani. To je bila najambicioznija internacionalna armada. Giotto je trebalo da leti kroz središnji rep, oblak koji okružuje jezgro. 1986. je. Ovo je jezgro. U obliku kikirikija, veličine 16 km puta 9. Ispareni vrućinom sunca, plin i prašina izlaze kroz pukotine na površinu. Bljesak zamagljuje pogled, ali Halejeva kora je karbonski crna. Rep, vođen mlazom, dug je preko 1.000.000 km, veći je i od sunca. To su ledeni planetesimali na Kuiperovom pojasu, disk, krhotina iza planeta. Odatle Halej potiče. Aktivirao ju je možda trzaj u gravitacionoj putanji između Sunca i susednih zvezda. Halej ima sreće. Kako ga solarna gravitacija vuče prema napred, kometa odlazi oko Sunca, a ne u njega. No, Halej je sada zatvorenik, zatočen je u orbiti koja ga vodi iza Neptuna, zatim ponovo ka Suncu, opet i opet. Halej ima orbitu koja traje 76 godina. Kometi kojima je ona duža dolaze sa daljih područja. Komete poput Hale-Bopp, najspektakularnija u kasnom 20. veku. 1997. je bila godina Hale-Boppa. U krupnom planu vidi se okretanje jezgra, široko 40 km. To je vrtlog plina i prašine. Struji iz hemisfere ugrejan suncem. Gasi se i pali kako se jezgro okreće. Kada je najbliže suncu, Hale-Bopp prosipa hiljade tona prašine svake sekunde. Ali u hladu spoljnog dela sunčevog sistema, on se vraća u svoj oblik, postaje bezrep i inertan. Istorijski komete uvek imaju red, povezuje ih se sa smrću i uništavanjem. Ali strah od kometa nije bezrazložan, sve do danas su uzrok brigama. Da je Hale-Bopp udario u zemlju, svi bismo bili mrtvi. No to je druga priča. Svemirska letelica Stardust na bliskom susretu sa kometom Wild 2. Poput lepljivog papira, ovaj instrument sakuplja uzorke dok Stardust putuje kroz rep kometa. Ali za razliku od Giotta koji šalje podatke samo sa Haleja, Stardust šalje svoje podatke kući. Izolovan u kapsuli, otporan na zapaljivanje tokom ulaska u zemljinu atmosferu, stiže precizna pošiljka sa drugih planeta. Doveženi sa svog sletanja u polarnim pustošima, ovi uzorci Wilda 2 će biti jedinstveni. To je prva prilika da naučnici prouče čestice koje su nepromenjene od formiranja sunčevog sistema. Oblak Oort se proteže na trećini puta do najbliže zvezde. Njegovi glasnici su komete.